Da li voliš da popiješ čašicu gorkog lista? Apsolutno, da. I koje piće tebe opušta ovako, kad imaš vremena da popiješ? Zapravo ja izbegavam zbog nekog zdravog života koji pokušavam da vodim, ali u svakom slučaju kada je prilika i kada sam sa svojom porodicom, sa svojim prijateljima, naravno da volim da sam ustavim. A da li je uopšte moguće da vodiš zdrav život s obzirom na to da si toliko radila ovog leta da po polovici imala ni trenutak predavnosti? Pa skoro ne moguće. Skoro ne moguće. Mislim, ja stvarno svaki dan se budim sa željom da uspem to da sprovedem u delo, ali skoro ne moguće. U Americi sam se ugojila 6-7 kila, nikako ne mogu to da skinem, tako da, eto, ako skinem, bit ću živi dokaz da može sve da se postigne i zdrava ishrana i tvoj postupak. Da li je to od stresa možda? Nije od stresa, to je od kašike velike. Znači, dobro, Vojvođanka, pa ona je... Pa da, kad ćeš da pušiš kašiku? Ajte, molim. Kad ćeš da probušiš kašiku? Pa, pokušavam. Možda da se zaljubiš, pa onda da... Pravo si. Ako već nisi. Nisam, ne, nisam. Pa šta čekaš, vidi se po meni. Kad budem onako izvajana, to će verovatno znači da sam zaljubljena i da se mnogo sekiram. E, znaš šta, moram da te pitam nešto. Primećujem da svi vi koji ste zgodne, cice, lepe, sve se pre nešto tripujete da ste debele, da ste... Pa, koji je to? To isto i ja kažem kad mi neko složi tu priču, ali ja znam po sebi kad ne mogu da uđem u farmerice, znate koji je to stres. Dobro, ti rasteš godinama, mislim, nemaš... Rastem još. Pa tako je, naravno da rasteš, pa nemaš 50. Rastem u širinu. Sve to za ljude. Dobro, Teja, kaže mi, mnogi zvezde imaju i fanove i hejtere, kako se nosiš ti sa negativnim komentarima, sa osobama koje te onako uhode? A mnogo ih je sigurno na društvenim mrežama. Pa, kako se nosiš? Si razmišljala možda da prijaviš... Ne, nisam imala takvih slučajeva, stvarno da je neko do te mere napada. Na druga stvar, ja znam kad treba da postavim granicu otprilike, kad neko onako ozbiljno, kad krene malo da mi preteruje, znam kako da se postavim, tako da ta osoba shvati da za sve mora da postoji neka granica i to. Ne, nisam imala toliko napadne ljubav. E, kaži mi, pošto te, ne znam da li znaš da su te prozvali kraljicom bakšiša. Neću te pitati koliko to te svi pitaju, nego hoću ovo. Da li se ljudi kada su sa tobom, da li smatraju da je red da ti platiš piće pošto si kraljica bakšiša? Jel ti se trpaju da tako kažem? Nije, ja volim da platim piće i mislim u svom društvu sa svojima ja volim da budem ta. Naravno, nekad sam u muškom društvu. Znači, kad si u muškom... Da sam 110 puta kraljica bakšiša, to oni je ovo. Lazi, recimo, Goca Tržana, ono obožava da časti, ona je Jack. I kad je u muškom društvu? Ne, neću muškarca da čašća, ne. Zašto? Ne, pa prosto smatram da je to ovaj... Ste muškarci koristili možda zbog financija tvojih, jer puno radiš, puno verovatno i zarađeš. Pa da li ste kad bili s tobom iz interesa? Bilo je toga. Šta si im kupovala? Šta si im davala? Da li to bilo novac, da li to bilo nešto od poklona? Ne u tom smislu, ali to je bilo u mojoj glavi da je možda hteo na duže staze da se obezbedi nekim brakom. A si se obezbedila sada? Mislim, da li si kupila stan i dalje živiš u Novom Sadu, da li plaćaš što se ne zadovoljno? Ja imam svoj stan, mislim. Obezbeđena sam i u Novom Sadu i u Beogradu. A kada će jedan Beograd na vodi da padne? Ja živim u Novom Sadu zato što želim, a ne zato što moram. A što se tiče Beograda na vodi, ne. Mislim, stvarno je lepo i sviđa mi se, ali ja volim da sam malo van neke gužve i nekih dešavanja. Želim da sam malo izpuštena. Da se odmoriš. Kaži mi još, mnogi tvoje koleginice kriju da rade romsko veselje, a ti... To ne kriješ. Kako to uopšte izgleda? Kažu, traje danima, da li je naporno? Pričale su mi neke starije koleginice da je ranije bilo da stojiš dva dana, stojiš pa čekaš tvoj red da peš. Kako izgleda uopšte to? Pa zapravo mogu da kažem da prvo nisam bila ni na jednoj zabavi koja može traje dva dana. Blago tim ljudima koji to izdrže. Pa dobro, Snežan Đurišić je pričala o tome, ne znam, Šaban, svoje vreme. Verujem da pre 30-40 godina da je svako veselje izgledalo drugačije. Ne samo romsko, nego danas. A
Što se tiče romskih veselja, meni je to zadovoljstvo i mislim, ja ne delim ljude ni na koji način, osim na dobre i loše. I prosto idem tamo gde me žele, idem tamo gde vole moju muziku i to je to. A jesi imala nekad neku neprijatnost na nastupu? Da te pogodi flaša kad se potuku momci neki, da... To mnogi pevači tuši. Nisam, ali se... Desilo se u jednom klubu u Bosni, zna se ti ljudi, da pričamo njima, da su se dvojica momaka potukla bukvalno na 20 cm od mene. I bilo onako baš žestoko, ali mi sva sreća, ja sam tu. Jesu se zbog tebe potukli? Nisam. Vidio ste da te mama čuva sada. Kakva je mama kao... Teohranite. Da. A mama? Da. Mama je ozbiljan čuvar. Nego što da se pobije zbog tebe? Ona od loših momaka. Od loših momaka? Će postoji ti loši momci, ja? Pa mislim se... Ne, generalno, ne u mom životu, nego generalno čuvam. A te proverava i dalje? Čuvam me za velike stvari. Da. Kada ćeš da se udaš? Jesi razmišljao ono, mnogi pevačice se žale, ne mogu da se udaju pre 40. Da rode decu. Da li imaš ti taj strah ili ne? Strah? Da, da će se kasno udati roditi. Ja imam strah od braka. Ja imam strah od braka, da. Ali ne mislim da ću se kasno udati ili rano, ništa nije ni rano ni kasno, sve. Da. Sve onako kako treba da bude. Pa, ne znam. Imam, valjda sam dosta nekih, onako, u tim nekim estradnim krugovima, sam dosta nekih loših primjera videla. Što se tiče brakova i da to brzo puca. Ja ne bih volela da se udam pa da se razvedem sutra. Mislim da ako se brak sklapa, da bi to trebalo da bude pre na ceo život ona neke duže staze, da se tu stvarno pravi jedna zajednica, jedna mala tvrđa. A vidim da to danas ljudi shvataju vrlo zdravo za gotovo i zato imam strah od tih papira i od tih lažnih odnosa tako da. Dobro. Da li si pretrpela nekad fizičko nasilje od nekog tvog muškarca? Ne. Ne, nikom. Da ste njega tukla možda. Pa vidi. Možda. Prvo, ozbiljen je rizik napasti ženu od 1,80 m, pre svega. I ima smisla, da. Još kad se povdigne na štikle... A nije, ja sam nežna, ja ne ovo nežna. Uopšte, mislim, ne znam da li delo tako, ali uopšte nisam u tom pozoru da se ne daj Bože sa nekim bije, mislim. Kaže mi se... Kaži mi, sa kim bi voljela da snimiš duet? Kako ti je onako sad top da bi radila sa njim? Saša Kovačević. Opa, samo zato što je lep ili zato što je dobra tema? Zato što je lep, dobra tema. I zato što je zgodan. Znači, pazi, rekla je prvo zato što je lep. Ja, upatim. Nije, mislim, stvarno daleko od toga. Meni se sviđa njegova muzika, sviđa mi se kako on shvata muziku, sviđa mi se kako shvata ovaj posao, kako vodi karijeru već duže niz godina. Eto, to je ono na što se ja pre svega ugledam, a onda i zašto ne bi napravili neki bliže i dalje neku. Od žena, nemam pojma. Možda Elma. Opa, dobra, Elma Kida stvarno, da bi bio top duet. Pa mi smo negde u nekim sličnim žanrovima, tako da mislim da se može.